Zahvaljujem predsedavajući i molim vas da u buduće, kako ste i sami malo pre za sebe komentarisali, naštelujete tu svoju percepciju da ona bude jednaka za sve. I kada govore poslanici vlasti, kada govorimo mi sa ove druge strane. Jer se pozivam na član 103 stav 1, za koji imam pravo da reklamiram povredu poslovnika. Malo pre ste mene bili opominjali ili moje kolege zbog termina koje koristimo, zbog nekih vama neprimerenih reči koje se ovde koriste. Ja smatram da ste vi bili onda u obavezi da i prethodne govornike, u konkretnom slučaju, jer sam se i tada odmah javila, poslanika Martinovića opomenete kada govori neistine ili možda istine, ali pogrešnim terminima, kada kaže da će neko dobiti ili će mu neko dati pravo da kupi stan za cenu od 500 evra po kvadratu. Znači, te stanove... Sad zloupotrebljavate poslovnik. Kakve veze imaju? Kakve veze ima masovna stanogradnja? Čemu je vaša povreda? Ovo je sad već replika gospodinu Martinoviću. Dozvolite da obrazložim u čemu je vaša povreda. Nemojte, molim vas, znači, ovo je stvarno opstrukcija. Idemo dalje. Veroljub Arsić...